Da, videli ste motivacioni video Lepomira Bakića koji je moj naredni gost. Dobar dan i dobro mi je došao. Dobar dan, bolje vas našao. Kako si, Lepomir? Pa evo, nije loše, pravo da vam kažem, upravo sam spreman da idem na trening. Posle emisije, jel Posle tako, sledi emisije, trening. Da, ja moram da otkrijem našim gledacima, ja sam te malo čas pitala koliko često vežbaš, koliko puta nedeljno, rekao si mi svaki dan osim vikenda. Da. Da li je to toliko potrebno vremena da se odvoji da bi se održala takva, da kažem, da bi se održalo Moje telo. tvoje telo? Da, znači, pošto sam ja profesionalni sportista i bavim se ovim već skoro 10 godina i takmičar sam, to sad moramo napraviti razliku između jednog rekreativca i mene. Za moje telo je potrebno baš svaki dan treniranje i održavanje mišića u mišićnom tonusu. Međutim, za jednu lepu figuru i za moje klijente kojima preporučujem treninge, snage i izdržljivosti, odnosno rad sa tegovima, bodybuilding i fitness, ja preporučujem svaki drugi dan po sat vremena, da je sasvim dovoljno. 3 do 4 puta nedeljno je neki maksimum koji bi trebao čovek da primenjuje na sebi, jer sve preko toga bilo bi kontraproduktivno. Isto važi i za muškarce i za žene, ili ima neke razlike? Pa generalno isto važi s obzirom kakve su nam životne navike. Do kad spavamo, da li radimo preko dana ili izlazimo noću ili na noći radimo i tako dalje. Jednostavno mora se usaglasiti, jer trening ne može da se gleda samo kao trening. Celokupna briga i vođenje računa o sebi jeste jedan proces u koji spadaju ishrana, trening, upotreba suplemenata i odmor. E, kada sve to stavimo na pravo mesto, onda ćemo imati pozitivne efekte i rezultate. A ako samo se baziramo na trening, pa možemo trenirati svaki dan, mi ćemo A da imati, nema rezultata. nema rezultata, čak ćemo biti destruktivni u tome. Znači, bit ćemo pospani, umorni, jer kataboliramo svoj organizam i svoje telo, mučimo. Samim tim, kad neko dođe kod mene, ja lepo pitan ga kad radiš, koliko možeš treninga da, nedeljno da odvojiš treninga. Znači, moji treninzi nikad nisu duže od sat vremena. Dakle, moramo biti usredsređeni na trening da bi to imalo neke rezultate. Ima li tih psiholoških momenata kada govorimo o treniranju? Da je Pa to no, psiha mora normalno, biti... normalno, da. Posebno kada govorimo o takmičarskom sportu, psiha je najvažnija. Dobro. To znamo svi. Tamo gde obični ljudi staju, šampioni nastavljaju. Ja to uvek volim da kažem pri mojim gostovanjima, ali ja govorim sad o rekreativnom bavljenju. Zato se i angažuju treneri, zato ja postojim, zato se ja trudim da motivišem što više ljudi mladih da vežbaju sa mnom, da krenu mojim putem, da rade na sebi, ne moraju sa mnom, mogu sami, ali da prate neku moju priču i da vide kako to prevazilazimo, neke teške momente i prepreke koje nam nailaze. Samim tim to su ti motivacioni govori, moji seminari, motivacioni klipovi, video, i sad ćemo imati jedan CD motivacioni koji će to služiti da kada smo u nekom downu sa, ne znam, i vremenom i novcem i problemima svakakve priroda, mi jednostavno sebe probudimo i nateramo da eto bar nešto tog dana korisno odradimo, a to je taj trening, ako ništa drugo. Da, koliko je ta muzika generalno važna? Često viđam ljude u teretani koji imaju Slušalice, slušalice. da, to je Da, pojava. je li važno? Jako je važno. Meni je jako važno. A Pa šta ti slušaš? pretpostavljam da 90% populacije koje ide u teretanu i koje se bavi sportom ima taj pokretački kik u toj muzici i tu energiju pronalazi. Jednostavno se izolujete, napravite svoj svet i idete po tome. Niko vas, u teretani posebno, niko vas ne smara, ne uznemirava pitanjima. Mene posebno, šta si jeo, šta jedeš, kako ovo je. I onda ja samo se usredim na sebe, slušam muziku i radim. A inače, volim da slušam, a sad glupo je da kažem sve, ali generalno mogu sve da čujem. Međutim, na treninzima jedino što slušam jeste rep. Da li je to naš, De Niro, Juice, Tony Derasi, nemam pojma, svi ovi momci koji se bave tim repom, koji je po meni produktivan, koji tera populaciju u pozitivnom smislu, odvikava ih od droge, uči ih pravim vrednostima, bavi se socijalnim faktorom života. Iz porodice iz koje sam ja potekao, koja je radnička i gde nisam ja mogao nešto mnogo da očekujem od njih, ja sam morao se borim kroz život i da gledam kako ću da uspem sutra, a to me motivisalo. I to mi je na treninzima onako ekstra. Mogu da čujem isto neki nemački rep,
američki i tako dalje. A kad se vozim kolima ovako, imam momente da čujem i neki narodnjak, nije to problem. Nije nikakav problem. Da se opustim ja. A jesi čuo možda nekog u teretani koji ima slušalice sluša narodnjak i da mu je to možda pokretački moment? Nisam čuo, ali znam jednog momka kog sam igrom slučaja spremao za jedno takmičenje. Pozdravljam ga, Stefan se zove. Šta sluša Stefan? On tako sluša to Acu Lukasa. Ima onu pesmu koju voli Đubri jedno veliko. I on to sluša i pun gas ide trenira. Stvarno? I to pusta pre trening i to gledate spoto i to ga tera. Ne znam šta tu pronalazi. Mislim, sigurno ima neku emociju. Pa dobro, bitno je da svako pronađe nešto što će ga motivisati. Nije bitno da li je to Aca Lukas ili neki nemački, američki rap. Pomenuo si seminare. 12. i 15. bit će održan jedan u Bosni, ako se ne varam. Bosanski Šamac. 12. seminar. Pošto dugo nisam bio u Bosni od prošlog meseca, bio sam u Republici Srpskoj, u Bijeljini. Sada ću u Bosanskom Šamcu biti. Jedan seminar organizuje ga opština pod pokroviteljstvom načelnika opština, i to zovu načelnik, to je kod nas gradonačelnik. Biće to jedan veliki seminar u tamo, ja mislim, Domu kulture kod njih. Biće dosta brojnih ekipa i omladine, pošto oni nemaju osim jedne teretane u tom gradu, pa žele malo da aktiviraju taj sport koji je, vidimo i sami, sve više uzima maha među mlađom populacijom. Ako ne govorimo samo o bodybuildingu, ja tu govorim i o street workoutu, ja tu govorim i o dizanju tegova, ja tu govorim i o svim sportovima koji se bave izgradnjom tela na neki način. I drugi seminar ću održati u Srbiji. Ja mislim poslednji za ovu godinu. Mislim da do sada već imam nekih 20 održanih edukativnih seminara po teritorijama bivše Jugoslavije. Biću u Beogradu, na Altini, teretana Energy Gym. Svako ko je zainteresovan da čuje nešto novo, da me pita bilo šta, da vidi kako ja živim, da upoznam se iz prve ruke sa sportom kojim se ja bavim, sa trenerskim radom, šta podrazumeva zdrava ishrana, šta podrazumeva pravilno treniranje, šta podrazumeva upotreba preparata u sportu, odnosno suplimenata, na koji način, kako izvući što više boljih efekata u što manje neželjenih efekata ili smanjiti na najveću moguću meru. Jednostavno, plus jedna motivacija svih mladih i omladine za bavljanje sportom. I ja mislim da će to biti jedan veliki, da kažem, sveobuhvatan krug za ovu godinu gde ću staviti tačku koja je bila jako turbulentna sa puno padova i uspeha. Koja su najčešća pitanja na tim seminarima? Šta je ono što ljude najviše zanima? Iskreno, moram da vam kažem, najviše ih zanima upotreba dopinga u sportu. Tačno sam znala. Da, ali niko ne sme da pita. Dobro. Svi se plaše da mi postave javno pitanja, svi se plaše da ih ne osudi sredina. I onda kao čekaju da ja završim, pa me onda pitaju kad ja izađem. Ili, pošto im ja kažem, evo sad smo se upoznali zvanično, znate ko sam, imate moje Facebook stranice i profile zvanične, tamo me pronađite, lajkujte i pitajte me šta vam treba. I odmah kad dođem kući stižu pitanje, ja sam danas bio na seminaru, znaš, zanima me, čuo sam za neki preparat i tako dalje. I ja ne dajem preko Facebooka nikome savete o upotrebi nedozvoljenih sredstava i dopinga. Nikada nikoga nisam savjetovao, niti podvodio na tako nešto, posebno ne putem interneta. A uživo, kada dođem na seminar i kada me neko baš lično pita i kada mi obrazloži zbog čega me to pita, ja želim da mu dam savjet. A jedini moj savjet jeste ne ulazite u to kolo ukoliko niste spremni da izgurate do kraja. Dobar savjet. Za sve vas koji ste se tek sada priključili emisiji za Beograd, ja ću ponoviti da je sa mnom u studiju Lepomir Bakić, svetski šampion u bodybuildingu. Lepomir, moram da te pitam, ja sad reći ću gledaocima da sam te to pitala ovako i privatno dok smo gledali vesti. Često imam priliku da vidimo muškarce koji za vrlo kratko vreme dobiju mišiće i izgledaju predivno, a onda ih sretneš posle 2-3 nedelje i od tih mišića nije ostalo ništa. Zanima me šta se tu dešava i na koji način se za tako kratko vreme postiže tako vidljiv rezultat, a posle toga i tako vidljiv loš rezultat. Prvo mi je fascinantno ovo što ste rekli, izgledaju predivno. Obično žene kažu, jao, fuj, ne daj Bože, ovo ono, ali to nije tako. To je samo ono što kažu. Inače, u suštini, 90% žena obožava to. A sad ću vam kažem, jeste da je trend sada da muškarci imaju mišiće. Znači da budu nabildovani.
i da izgledaju primamljivo. A međutim, taj trend dolazi do izražaja pred leto, kada svi žele da se pokažu u najboljem svetlu, na Adi, na moru i tako dalje. Tada u tim mesecima kreću i u teretanu, to su kampanjci, oni koji rade to iz kompleksa zbog drugih. Da bi ih drugi videli, da bi im se drugi divili ili da bi nekoga plašili. Ja taj tip nisam. Kako da bi nekoga plašili? Pa eto, kao kaže neko, i koliki, radi obezbeđenje i to je ta priča. Dobro. Ja sam sportista, ali nemam ništa ni protiv njih. Međutim, procedura svega toga je da u tim periodima oni se posvete malo sebi, krenu da uzimaju neke preparate koji pretežno navlače vodu u mišiće, pošto je naš mišić negde oko 60 do 68% sastavljen od tečnosti. Samim tim ti preparati akumuliraju više natrijuma i magnezijuma koji su zadrženi za povlačenje voda, mišić je ćelija, kao grozdana, kao grožđe. I ona ćelija koja se širi. I ta ćelija se puni tečnošću i tako izgleda, da kažemo, naduvano. Dobro. I jednostavno, tada mi izgledamo veće, imamo veću kilažu i treniramo jače i snažniji smo. I kada se prekine upotreba svega toga, jednostavno telo to ispusti kao višak, jer odbacuje nepotrebno, takav je mehanizam u telu. Za koji vremenski period? Jesam ja repa rekla 2-3 nedelje može već da dođe? Za vremenski period od prekida upotrebe preparata dolazi do tog pražnjenja tečnosti. Dobro. Znači 2-3 nedelje, toliko. Čak i mjesec dana negde se zadržava, zavisi od tela do tela. Ali sada kada pričam o laici i ljudi koji nisu upućeni u bodybuilding i fitness... Dopašće im se možda ta priča, jel? Nešto će im se dopasti, ali oni koji kritikuju često mene i ljude koji se bave ovim sportom, govoreći da je to sve hemija, preparati i tako dalje, oni u tim nekim pričama njihovim žele da sebe nekako nagrade, odnosno da svoj nerad i ono što neće da se bave sobom i da rade na sebi, opravdaju postupkom i kažu, ma dobro, on je na preparatima, on uzima i on zato je takav. A niko ne vidi šta se nalazi iza tih preparata, koliko je tu godina rada, truda, odricanja, koliko je tona tegova prevrnutih, litri znoja, koliko je hrane pojedeno da se ti mišići izgradi naprave. Ja sada govorim o tim kampanjcima i to je evidentno, ali međutim kad vi imate jednog čoveka koji je dugo godina u sportu i koji se bavi, normalno da on mora imati neke oscilacije. Pa ne možemo stalno biti u formi, top formi, kao što sam ja stalno u formi, jer meni je to jednostavno profesija. A ljudi koji se bave rekreativno imaju te oscilacije i to je dobro. Šta je bitno? Bitno je da mi uvijek idemo dva koraka unapred. Na koji način? Pa na način da jednostavno stalno napredujemo. Doći je moment kada će se telo prezasititi svega, pa onda moramo malo stagniramo. Čak i da odmorimo jednom godišnje do mjesec dana ili jednom u tri mjeseca 7 dana. Dobre. Da odmorimo celokupno od treninga i od tog života healthy lifestyle, znači od tog zdravog načina nekog života i vođenja računa o sebi i bavljenja sobom, da odmorimo, da se onako prepustimo, izlazimo, šetamo, radimo sve što nismo, nemam pojma, jedemo sve što ne smemo i tako dalje, ne treniramo, ležimo po cijelom, gledamo filmove. Dozvoljeno je. Normalno da je dozvoljeno. Telu treba regeneraciju dati, treba dati oporavka, jednostavno da ne dođemo do zatupljivanja mozga, ja to tako kažem, onda se ljudi zatupe i puno se zanesu u tu priču, unesu se i onda ne vide ništa osim bodybuildinga, tegova, piletine i pirinča. To prelazi posle u bolest. A ti ljudi nemaju ništa od toga. Ajde da oni se takmiče, da su oni sportisti, nego to su rekreativci koji... Ali zanimljivo je, ja sam se bavio, ljudima to uđe u krv. Ja vam ne mogu opisati. Jednostavno, taj način života, konstantno napredovanje izgleda u telu, odrazu u ogledalu, moć na treningu, osjećaj napumpanosti, jednostavno daje superiornost čoveku, muškarcima, kako i ženama, sigurnost i samopouzdanje. Dobro, ali pre svega muškarcima. Čini mi se da muškarci koji idu u teretanu na društvenim mrežama svakodnevno postavljaju fotografije, da li u ogledalu, što je meni fascinantno. Dobro. Ne znam, lepo mi je, da li ti se slikaš i gledaš u ogledalu i postavljaš selfije na društvene mreže. Dobro, ja to radim, ali to je zbog posla. To je zbog posla, ali postoje muškarci koji to rade, koji recimo slikaju svoje mišiće, pre svega muškarci. To je trend. To je trend, dobro. A šta ćemo s onim muškarcima koji ne prate trend? Ti muškarci koji ne prate trend, pa ja ih ne bih možda nazvao muškarcima.
Znači svaki muškarac koji ne vežba, po tvojom mišljenju, nije muškarac. Ne mora da prati trend. Ja samo govorim o vežbanju, o radu na sebi, o isticanju onoga što ga čini muškarcem u pravom smislu te reči kada ga vidite. Neću da govorim i da zalazim u njegovu psihu, njegove stavove i načine razmišljenja. Ja sad samo govorim da mi treba da odvojimo muško od ženskog tela. Ja znam da je danas uniseks popularan i da su sve te stvari se toliko jako ispreplitale zbog genetskog inženjeringa i modifikacije hromozoma i DNK i hrane koju jedemo, da vam ne ulazim. Ranije kroz istoriju kad se vratio sve je malo manje bilo toga. Danas je popularna pojava da muškarci polako naginju ka ženskoj strani, a žene ka muškoj strani. Sve više žena je pripadnica lepšeg pola koja se bave ozbiljno tegovima i stiču mišiće, dok muškarci se bave nekim poslovima koji su u prirodi i biti ženski, odnosno frizeri i tako dalje. Ja opet nemam ništa protiv svih tih ljudi. Ja samo govorim kako, kuda nas vodi ovaj ceo put, jednostavno kroz godine kako idemo ka budućnosti, sve se to nekako, da kažem, prepliće. I ja sam uvek bio neko tradicionalista i Balkanac, pa sam želeo da se nekako to rašlani i odvoji. Jednostavno tako sam učen i tako sam porodici rastao, da drugačije ne mogu da gledam. Opet kažem... Znači da muškarac mora da ima mišiće, pločice, da bude dobro. I ne samo to. Ja veliki akcent stavljam na način nošenja toga, prikazivanja, i kao pravi sportista i reprezentativac države, ja jednostavno ne mogu da kažem da to treba stalno negde isticati i da se time treba, da kažem, predstavljati i manifestovati u društvu. Džabe jako i veliko telo ukoliko nema glave koje ga može iznositi. Mi imamo danas pojavu da kažu vidi kakav je Tupson, a on izgleda kao gromada. Dobro. Ali jednostavno u glavi on ne može da progovori dve rečenice, da sastavi i imate prazninu. Onda imate jednu vazu koja je jako lepa, ali vi ne možete u nju ništa da stavite. Samim tim trebamo imati kompletnu ličnost koja se gradi kroz sport, bodybuilding i fitness, jer bodybuilding... Na jedan zdrav način, pre svega. Tako je, jer bodybuilding ne gradi samo mišiće. Ljudi ne znaju, ljudi ne shvataju, ljudi misle da je bodybuilding gurenje tereta, utega, bacanje po teretani, vrištanje. Ne, bodybuilding je stimulacija mišićnih vlakana kroz kontrakcije, kroz način razmišljanja i kroz celokupan sistem života. Jednostavno, to je bodybuilding, najlepša definicija svih vremena. Za kraj moram samo da ti postavim još jedno pitanje na koje ćeš mi dati kratak odgovor. Da li svaki čovjek, sad možda ćeš se nasmejati, da li svaki čovjek koji izgleda, kako si malo čas rekao, kao gromada, da li je on po svojoj prilici jak ili ne mora da znači? Odmah ću vam odgovoriti. Ne znači. Ne mora, nego uopšte znači. Znači, nije mi smiješno pitanje. Dobro. Ne, odlično je pitanje. Jednostavno, evo ja prvi. Polazim od sebe. Ja se nikad nisam ložio na to da hranim svoj ego dižući velike kilaže i teret. I nikad mi nije bilo bitno da li će neko da mi kaže da sam jak ili da sam slab. Moj sport je estetski sport. Ja sam umetnik. Ja ne udaram u gumu i ne udaram u one radijatore pored puta, niti prevrćem kontejnere, niti guram. Jednostavno, to nije sport. To je iživljavanje za neke delikvente i ljude koji žele da se bave nekim kriminalnim aktivnostima u svom životu. Ja sam esteta, umetnik, sportista, reprezentativac. Oliči je šampiona ne samo na bini, već i van nje. I to je jedna celokupna ličnost, a moj sport je takav da vi možete raditi i sa 20-30 kila neku vežbu gdje će neko stavljati 200-300 kila. Ukoliko aktivirate mozak, lepo se hranite, dobro odmarate i adekvatno trenirate kako ćete stimulisati što više mišićnih vlakana. I mišići će da vam rastu. A opet možete iz druge strane da gurate enormne kilaže i da rastete. Oni će sigurno više rasti jer proces rasta mišića postoji na dve stavke. Jedna je velikom kilažom cepanje mišićnih vlakana, a druga je manjim kilažom stimulacijom i upumpanošću krvi u mišići. I dolazi do rasta na dva načina. Sad vaš izbor je. Hvala, Lepomire, na ovom gostovanju. Ostatak priče ljudi mogu čuti na seminarima, tako, 15. i 12. decembra. Hvala još jednom što ste odvojio vreme za emisiju za Beograd. Bio ovo Lepomir Bakić, svetski šampion u bodybuildingu.